Mi smo imali referisanje i informisanje o operativnim i funkcionalnim sposobnostima Vojske Srbije, sagledali pre svega sve nedostatke, ustanovili mnogo toga važnog i dobrog što smo uradili, pre svega što se tiče dodatnog opremanja naoružanjem i vojnom opremom u prethodnoj godini, planovima za ovu godinu. Morat ćemo mnogo više da se usredsredimo i opredelimo za dobijanje novih sredstava iz odbrambene industrije Srbije, dakle, kao što smo isporučivali Pasarse, Lazare, Miloše, Gvozdike, Male Miloše, dakle, besposadne platforme, tako ćemo i na bespilotne letelice i dronove u narednom periodu, pre svega domaće proizvodnje, da se usredsredimo i mnogo toga da uložimo u dalje rast životnog standarda pripadnika vojske. Na nas i dalje negativno utiče, iako smo imali veći broj primljenih nego ljudi koji su napustili Vojsku Srbije u poslednje dve godine po prvi put posle mnogo decenija. Nismo zadovoljni i zato smo išli sa povećanjem primanja od 25%. I ja ću na dan državnosti 15. izdati naredbu kao vrhovni komandant, a zatim načelnik generalštaba Vojske Srbije raspisati konkurs za prijem mladih momaka i devojaka u specijalne jedinice Republike Srbije, gde ćemo ići do 5000 ljudi. Biće prijem, dakle, biće dodatno snaženje i jačanje naših istaknutih specijalnih jedinica kao nivo 1, dakle, 72. specijalne brigade, 63. padobranske i jedinice Kobre, nivo 2 u okviru bataljona kopnene vojske i uglavnom izviđačkih jedinica i nivo 3 u okviru četa u okviru brigada izviđačkih jedinica, dakle imat ćemo N1, N2 i N3 u okviru tih 5000 ljudi, gde će minimalno, odnosno početna, gde će osnovna plata biti preko 200.000 dinara, što znači da sa svim dežurstvima, prekovremenim radom i svim ostalim će plata ići čak i do preko 300-320.000 dinara. Dakle, želimo da i tim ogromnim platama podstaknemo mlade ljude da se prijave za specijalne jedinice Vojske Srbije i razgovarali smo o drugim stvarima. Na nas veoma negativno utiče rat u Ukrajini i zbog toga što ne možemo da uvozimo naoružanje i vojnu opremu onako kako smo planirali i platili i zbog toga što ne možemo da uvozimo i rezervne delove. Zato moramo da se što brže orijentišemo na sopstvene snage i to je to. Radimo dalje. Pogledali smo bezbednostno okruženje, videli gde su sve bezbednostni rizici, sagledali snagu svih drugih, svoju snagu uporedili i to ćemo nastaviti da radimo.